Jeo, poštovani gledalci, najgalantniji čovjek, moj kum, Dragan Dompuć. Tebe sam blokirao. Koga? Tebe. Dođi da imam, ajde Vukata. Evo ga. Zvaću policiju, evo, i to snima. Ja ću snimiti onda, kažemo. Daj pare. Zvaću policiju. Daj djetetu pare, ajde. Zvaću policiju. Daj bar 20 dinara. Miravaš me na javnom mjestu. Hoću da popijem mirno kafu. Vidi ga pije 2 soka. Daj neki dinar, ajde daće on. Hoće on je galantan, jeba mati. Galantan je kumar. Da će mu dati, evo rekao je uzeo od mene 600 € i onda 400 i vamo 1100, 2300 €. Ovo zlo. Pa daj neki dinar je. Daj dečku bar 100 dinara da ima. Ni daj mu mokranjce je. Ni 50 dinara neće kome da. A? Može. Pusti kome. Daj malo me gusi sok, a ovome smrado ništa. Ništa, daj. Daj mu, znaš šta ovdje pije on? 2 borovnice i 2 Coca-Cola, to pije svako večer pred spavanje. Daj sok. Sok, ne on, derka pije. Kako je derkica davaš? A gdje znaš zapali, jeli? Danas sam bacio špric tamo. Daj, nemoj da psuješ Boga, kako te bre nije sramota? Kako te nije sramota? Ja bacio tamo, majke mi. Vidiš da ti luta.